scena, početna uvodna scena u Blade Runner film, koju mogu da gledam, ja mislim, beskonačno bukvalno. I vrlo često pustim muziku Vangelisovu iz tog cijelog filma. Ili često što se desi u studiju, pustim ceo film da teče i da slušamo zvuk celog filma i Blade Runnera i radim. Dakle, niko ne gleda od nas to, nego slušamo film. Postoji neka neverovatna atmosfera u tom filmu koja i te prve sekvencije koje Ridley Scott snimio još krajem 70. godina izgleda sveže dan danas. Znači, to je jedan od filmova koji mogu da gledam bukvalno svaki dan. Mada sam i ozbiljan pacijent za Hobita i Gospodara prstenova. Te trilogije sam gledao, ja mislim, sigurno po 200 puta svako. Počnem pa onda, samo da uđem u te... Inače sam ljubitelj fantazije u kreativnom smislu, više volim fantaziju nego dokumentaristiku. To je jednostavno to me više inspiriše, stavljam u neko drugo, paralelno stanje s onim u kome sam i onda mogu da imam osjećaj da sam doživao još nešto od života, osim toga što svaki dan doživljam. Blade Runnera nisam gledao, to je neki film, ali Gospodar sam gledao ja više puta, a svašta sam čuo da neko pusti film u pozadini da ja ne gledam, to nisam čuo. Da, to je želja, zato što je naš posao zahteva ozbiljnu koncentraciju i mi se poprilično koncentrišemo, uđemo u druge svetove i ako je ta muzika, kažem, ili ta tehno neka, ali opet ta bitka neka, ne zakivanje minimalističko, to je ono nešto što može da te vozi, a da izađeš iz, jer tu je prostor, kad izađeš iz sopstvene realnosti koje si sad svestan, ne znam, dotikača, plafona, kamere i tako dalje, tog momenta si, znači, prešao u drugu dimenziju u kojoj kreću drugi impulsi da se dešavaju neuronski u glavi, gde je sve moguće. To je tako kao da ste neki kreativac. A koju vam je emotomiljna scena iz Gospodara? Ja kad vidim Minas Tirith, jednostavno mogu da gledam taj grad, sad zaustavim kadar i gledam kako su ga napravili. Ta recimo scena i ošte kad oni zmajevi tu borbu, kako se zovu stavljaju nosu. Kad zmajevi dođu i krenu da ih... To je jednostavno, to je neka monumentalnost koja meni, nešto mi to znači. Odmah dišem dublje kad gledam tu scenu, sve mi nekako, ne mogu da obuhvatim sebe. Fantastično je Peter Jackson i ekipa napravila taj prostor, tu dubinu i širinu te doline pred onakvim gradom u kamenu steni. Fantastično. Da, meni je Dead on Kingston's Alone, meni je. Dobro, da, to je isto jako. To je i na kraju, for Frodo,